U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Veliki dan, veliki praznik i velika radost, braćo i sestre, danas ovde. Veliki dan jer sutra praznujemo praznik rođenja Svete Bogorodice. Ona koja je se udostojila da rodi Sina Božjega, a spasitelja roda ljudskoga, Gospoda našega Isusa Hrista. To je početak našeg spasenja, kako kaže Tropar. Rođenje tvoje, Bogorodice Djevo, bi početak našeg spasenja. Pored toga, ovo je još jedan izuzetni radostan dan, jer u ovoj našoj pustinji ljuljačkoj ovde umnožava se broj onih koji se spasavaju. Kao što i kaže u Svetome pismu, da se prvi hrišćani radovahu kada je broj onih koji se spasavaju se povećavao. I danas, uoči ovoga divnog praznika, mi smo ponovo doživeli da je ovde u ovoj maloj crkvi susrelo se nebo i zemlja. Večeras ovde je prisutno celo nebo, kao što reče jedna molitva po ovome divnom činu, da je prisutan sam Gospod Isus Hristos sa svojom presvetom majkom, svetim anđelima, sveteljima, prepodobnima. I oni prisustuju ovome čemu smo i mi večeras prisustovali, monašenju dve nove monahinje u našem manastiru Svete Bogorodice. To je velika tajna Božija. Kao što reče Sveto pismo, ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i ide za mnom. I na drugom mestu, ko više voli oca ili majku, brata ili sestru, ili bilo koga drugoga nego mene, nije mene dostojan. Kroz vekove, već 2000 godina, ove reči evanđelske nalazile su odjeka u srcima mnogih pustinjaka, mnogih podvižnika i podvižnica, koje su ostavljale svet i sve u svetu i uzimali krst gospodnji na svoja pleća i išli za njim. To su oni, braćo i sestre, koje Sveta crkva slavi svakoga dana u godini. To su oni čija imena ispunjavaju kalendar pravoslavne crkve. To su oni koji se za nas mole u Carstvu nebeskome pred prestolom Božijim, da i mi ostanemo na onome putu kojim su oni prošli, da ostanemo verni sledbenici Gospoda Hrista, svetih apostola, svetih otaca i verna čeda crkve pravoslavne. Eto, i danas u 21. veku, kada u svetu caruje zlo, a uvek je carovalo. U svakom pokoljenju, u svakoj generaciji, ljudi su govorili da je to najgore vreme koje proživljavaju. A mi, kada se sada okrenemo na ta prošla vremena, mi vidimo da su to bila blagoslovena vremena. Čak neke vekove nazivamo zlatnim vekom hrišćanstva, kao što je bio četvrti vek posle Hrista, kada su pustinje procvetale kao krin mnoštvom oni koji se podvizavali i spasavali u monaškom činu. I ne samo da idemo tako daleko, nego kad se setimo našeg detinjstva, mi vidimo da je tada bilo mnogo više dobra nego što ga ima danas, tako nam se čini. A verujte, oni koji dođu sutra posle nas,
posle 20, 30, 50 godina, oni će sa zavišću gledati na naše vreme i govorit će, lako je njima bilo u njihovo vreme, znalo se ko je stari, ko je mlađi, ko sluša, ko zapoveda, znalo se za strah Boži. Znači, ovo društvo, ovaj svet napreduje, ali nažalost u negativnom smislu, jer zlo se umnožava. Zato je Gospod i rekao jednom prilikom, proviđajući buduća vremena i krajnja vremena, a kada dođe Sin čovečiji na zemlju po drugi put, e da li će naći vere na zemlji. Znao je Gospod da će vera ostati, ali bit će toliko malo, bit će zaista ispunjene njegove reči, ne boj se malo stado, jer tada će hrišćani pravi biti u malom broju, bit će malo stado, ali će to biti crkva Boga živoga. Dakle, i u ovome našem vremenu, koje je ispunjeno mnogim iskušenjima, mnogim sablaznima, ima, hvala Bogu, još uvijek u našem rodu i narodu, onih mladih duša koje slušaju reč Božiju, do čijeg srca, ne samo do ušiju, dopiru reči, ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe. I mnogi mladi ljudi, mladići, devojke, ostavljaju svet, ostavljaju svoje fakultete, ostavljaju svoje diplome, ostavljaju svoje karijere i kreću kuda? Kreću uskim trnovitim putem koji vodi u Carstvo nebesko. Kako je Gospod i rekao, da tesan je put i uska vrata koja vode u život večni, a širok je put i široka vrata koji vode u propast. Eto, i ove dve sestre večeras koje su pred nebom i pred zemaljskom crkvom ovde položile svoje monaške zavete i one su ostavile svet, ostavile svoje srodnike, svoje prijatelje, svoje društvo i krenule da budu sluškinje Gospodnje, da život svoj posvete Bogu, crkvi i spasenju svome. Zato se kaže da se svetli vaša svetlost pred ljudima kao ove sveće koje su one dobile, da ljudi vide vaša dobra dela i proslave Oca vašega koji je na nebesima. Čuli ste šta su ove dve sestre, a i sve ostale ovdje monahinje i monasi u svoje vreme, oni su polagali te zavete, šta su obećali Gospodu Hristu? Kakve su zavete položili? To što su oni obećali i večeras obećale nije nimalo lako. To čovjek svojim silama i svojom snagom sam ne može da ispuni. Toga su svesne i ove dve sestre. Zato su na svako pitanje odgovarale ne onako kao što bi u svetu govorile hoću, dobro, mogu, nego da, ali samo s Božjom pomoći. Jer znaju one, znamo i svi mi, da bez Boga ne možemo ni preko praga, kako kaže naš narod. Znaju oni da bez pomoći Božje ne možemo ništa dobro učiniti. I to je Gospod rekao, bez mene ne možete činiti ništa, ništa dobro. Bez Boga samo možemo da grešimo, samo možemo zlo da činimo. Ali zna se ako to činimo, šta sebi pripremamo, kakvu večnost, kakvu budućnost. Zato sa smirenjem ove sestre položile su svoje monaške zavete sa velikim trudom, molitvom
I uz pomoć Božju oni će se truti da to ispune, da bi Gospod kada dođe da sudi živima i mrtvima, njima uzvratio ne po onome šta su obećale, nego po onome šta su od obećanoga ispunile. Što važi za njih, važi, braćo i sestre, i za sve nas krštene duše, jer svi smo mi obećali Bogu da ćemo se odkrenuti od dela demonski, đavolski i da ćemo služiti svome Gospodu. Neka svako od nas izvrši smotru nad sobom i vidi da li smo u životu svome išli po zapovestima Božim, da li smo živjeli onako kao što Bog zapoveda i kako Sveta crkva uči ili nasuprot tome. Ako vidimo da smo bilo čemu grešili, a sigurno je da jesmo, jer kaže apostol Petar da pravednik na dan greši 7 puta, a mi obični smrtnici sigurno mnogo više puta nego što je 7. Kada vidimo i sagledamo svoj život i svoja dela, nemojmo da se uplašimo, da padnemo u malodušnost, u očajanje, nego da prigrlimo pokajanje, jer to je lek, to je svelek za svaki greh, za svaku bojku, za svaku strast. Pokajanje pred Bogom i pred duhovnikom. To je ono što čisti našu dušu od svake prljavštine, grehovne, od svake nečistote duhovne i telesne. Eto, braćo i sestre, to je dar ovoga praznika večera svima nama ovde sabranima. Iako daleko od gradova, u pustinji, po ovoj kiši, vi ste došli ovde da prisustvujete ovome svečanome činu monašenja i da čujete kakav je to monaški put i kuda on vodi. Neka bi dao Bog molitvama Svete Bogorodice, čije rođenje sutra slavimo, da blagodat Božja bude na ovim sestrama koje su položile zavet svoj, ali i na svima nama, da i mi ispunimo svoje zavete, svoje naznačenje, da ostvarimo cilj našeg života ovde na zemlji, jer čovjek je stvoren i poslat u ovaj svet da bi živeći u ovom životu postigao i udostojio sebe, pripremio sebe za žitelja Carstva Nebeskoga. Da bismo svi, ceo naš narod pravoslavni, kada pođemo dalje, da bismo se našli u Carstvu Hristovome, nasljednici večnog života, da tamo i mi sa svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Amin.